Gospodine Dekiću, 70 godina postojanja i rada. Vi ste profesionalni ansambl, mnogo se ulaže i u treninge. Kako ste vi zadovoljni da negde u par rečenica opišemo ovih 70 godina? Pa, biti na čelu institucije koja obeležava 70 godina je zaista odgovornost, ali nekako i zadovoljstvo. Mislim da je ono što je vrlo važno, to je da se osvrnemo na tih 70 godina, da vidimo ko je sve utkao svoj život, talenat i znanje u ono što mi danas baštinimo, ali da se time ne opterećujemo, zato što današnja publika je vrlo zahtevna, publika danas zaista od sadržaja očekuje nešto više. Mi smo to jednim novim režijskim konceptom, konceptne prezentacije umetnosti, naravno igre, pesme i muzike, probali da uradimo. Svuda u svetu i širom Srbije smo naišli zaista na sjajne reakcije. Siguran sam da će večeras publika u Pirotu umeti to da prepozna. I ono što jeste važno, to je da tu tradiciju i ono što smo nasledili, u stvari upakujemo i osvežimo za nekako 21. vek, zato što to što je možda nekad i bilo malo tako staromodno, ne sme da bude tako, tako da zajedno sa nekim umetnicima iz drugih oblasti smo napravili jedan novi pristup umetnosti, naravno igre, pesme i muzike, tako da mislim da je to ono što je vrlo važno, a to je da za ovih 70 godina u stvari treba da pogledamo sada u 70 godina unapred. Kakav je repertoar za večeras? Mi uvek program tako smišljavamo da pružimo publici jednu priliku da prošeta kroz zemlju i region, i to je ono na čemu insistiramo. Ono što je vrlo važno, to je da je taj sad jedan sveži, nov pristup, jedan nov koncept to samom koncertu nekako otišao dalje, i to sad više nije samo koncert, nego nekako događaj sam po sebi, i imate priliku i sad ovde da pogledate izložbu koju svaki put i bilo gde da idemo, publika ima priliku da vidi. Ono što je važno, to je da publika i u Pirotu, kao i u Budimpešti pre par dana, i u Parizu, ima priliku da vidi upravo ono pakovanje, onako kako mi to sada radimo, i to je ono na čemu insistiramo, to je da bez obzira gde smo, u stvari uvek probamo da prvo, naravno uvek izvedba bude na vrhunskom nivou, ali da se ono ostalo što prati, to bude takođe tako.